Ne, ajde. Yes. O, koji pogodak, čoveče, videli ste tačno ono plavo sranje. Yes, nice, taj kintu dobro, taj 4 može. Pozdrav, čuberi Mirkic, Pirkic, vrde, dobrodošli nazad u Carnivores Dinosaur Hunter Reborn. Znači, idemo hunt, dogurali smo do The Great Forest Dusk. Prošli put smo igrali ovo, skenjali smo trike, ovdje isto ima trike, ima i onaj opasan dinosaurus, ima onaj ankelo, ima i parasaur. Kao što vidite, čuberi Mirkic, sam nabavio novi weapon, X-Bow. This weapon is relatively silent and can be shot several times without alerting a dinosaur. But aiming takes some practice. Znači, poprilično je tiho oružje i može da se opali sa njim nekoliko puta bez da, kako bi rekao, da uzbudimo dinosaurusa, ali nišanje ne treba malo vremena, znate. Ah, fuck. To će biti. Može weapon upgrade. Može, ali Mirke se nešto ti kinte, zato nemam James. Ništa, idemo da pravimo James. Uuuu, shit, sunce ti poljubi, pogled ti ovo na što ovo liči. Ok, Mirke se radar, GPS, da imamo što imamo u blizini. Nemaš ništa, nice. Samo moraš da luteš okolo. Idemo da nađemo, ma idemo da nađemo što je bilo, ima da ispucamo, ne znam koliko metkova imam. 9 i ovaj 10. Znači, 10 strela imamo. What the fuck? To govori iz ovoga sranja, ali... Sad ćemo gledati da se privučemo što bliže. Fuck, uvijek neka sranja se čuje ovdje. 160 metara je nešto. Oh, no, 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 ne ti! Ne, ne, fuck off! Ne mogu da vjerujem ovo sranje ubilo, what the fuck. Jel nas je čuberi drugi pokušaj, ubio me malo pre onaj shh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 
nowhere. Ok, da vidimo. Čekaj, čekaj, radar mitke, se nemoj opadati zajedno na ti. Uuu, imamo 3K, će vredi nekih 290 nešto metara. Imaš, imamo još. Nemamo ništa. Ništa, idemo na 3K. 3K najviše kinte daje, to sam primetio. Mislim, na svakoj mapi novi dino daje najviše kinte. Vidi bro, uplaši me. Čekaj, isprobam. Fuck, omaš i sve jebo. Da li će biti, ali će biti problema s ovim. Koliko imam? 9, 8, koliko ovo? Kako piše mapa? A fuck, nije važno. Nebitno. Gdje je 3K? 3K, 3K. Ok, pored njega je, pored njega je, znači, između je onaj tip, onaj dinosaurus opasni. Gde je? Tu negde bio čoč, sad sam ga vidio na mapi. 80 metara, gde si jeba? O, evo ga. On spava. O, shit, youtuberi spava, čovječ. Ne, ne, vrate, ne, zašto si se probudio? Trči za njim, trči za njim, Mirkec. Gađa ga, fuck. Oh my god, you fuck, kako, kako spava, čovječ, kako me čuo. Trči za njim. Ne mogu da vjerujem, čovječ. Ovo, evo ga. Gađa ga, gađa ga, mitkec. Fuck, omaši ga, ubiće me, ubiće me. He's gonna fuck me up. Shit. What the fuck, odakle, šta je ovo, jebate, odakle na ovo dođe? Oh my god, ne mogu da verujem, čači, još ništa kinte nisam napravio. Ok, će bude moj treći pokušaj. U, boga mi teško, će bude moj postaje. Iskren da budem, gdje 3K? Evo ga vam. Idemo po 3K.
Boga mi teško ovo postaje. Bar da napravim neku kintu pa... Evo ga ovo. Fuck, omaši ga, brate, metar od mene omaši ga. Mirke, si ti tvoj nišan. Come on. Ajde, trike, možda spava. Gde je? Eno ga. Kako sad ja njega odavljam da skenjam, recimo, odavljam? On tamo pizdići me, čudim, nema šanse ja njega da pogodim. A vidi već me čuo i sad se zbriše. Oh, shit. A nije. Ona bi ankilo. Sakri se. To. Pali. Fire! To. Ide prema mene. To. Potegao sam ga. Čekaj. Yes. Come on. Fak, pobežem. Trči, Mirka, trči. Ne smije da pobegam, moram da ga skenjam. Come on. Gdje je zbrisao? Tu je negdje. 70 metara. Dole otišao. Gdje je otišao čovječe? What the fuck? Ne vidim ga. Evo vamo iz... Evo ga. Lezi. Yes. Lego jeste. Dobro je. 26 može. Pokupi. Nice. Idemo skenemo ovoga Ankela malo kako imamo dovoljno. Imamo 3. Nema još ništa. O ne ti. Ne ti, ne, ajde. Yes. O, koji pogodak čovječe, vidjeli ste tačno ono plavo sranje. Yes, nice, daj kintu dobro, 24 može. Šta piše? A nemam license, fuck. Dobro, dobio sam kintu, mogu da uzmem ovu strelu? O, grana prošla kao znika. Da vidimo šta bi još mogli, čekaj. Koliko imam još? Imam još jednu. Ništa, idemo nazad. Okej, evo nas. Imamo 60 gems, da možda neki upgrade uradimo na weapon. Možemo malo sutra, nemam dovoljno. Treba još da ubijamo. Fuck. Možemo ovdje nešto. Ne možemo ništa, čovječ. Ništa, idemo još jedan hunt onda. Ali možemo vam da idemo? Ne možemo. Ništa, idemo još jedan hunt. Ok, evo nas ponovit ću, bre moj, moramo pravimo gems, šta da vam kažem. Nije lako igrati ovu igru. Pa ne veze, Mirka će to da sredi. Samo da vidimo koji dino nema. Evo ga. Tu je trike, tu je i ovaj parasaur, nice. Ajde, trčite, bro. Kako mene ovako spazi, čoveče, ja vamo... Čučno. Evo ga tamo. Trike ovdje, ajde da, joj, kad bi ga pogodio odavde, nema, no fucking way. Priđi malo bliže. Što se čuje uvijek vamo nešto, kod avion leti. Trike je dole. Da vidimo,
Ogre ga dupe. Šta radi ovaj trikel, on spava. Jep, spavao je, više ne spava. Sada ga. Ćeba, tomaše ga celog čoveča. Sad nek strži za njim. Come on. Fuck, come on. Sada potega, jes? Ovo u travu. Potega, sad lezi, joj. Ne znam se ja njima privuć, kad bi ja njima mogao da priđem bliže, onda je bilo super. Kad bi ja njima ne mogu da priđem bliže, imamo footsteps. Ovo je pao. Jest. Ne mogu da verujem da sam ga nasvestio. 28. Češće ga popio ovaj tip. Šta ima još da nađemo? 250, ali ima ovdje još nešto. Ovo ga na parasaur tamo beži. Ništa, idemo od ovoga parasaura sada, vidimo. On beži, boga mi, dobro. Ajde ga gore. Vi ga gde je. Kako je odavde, ne ga pogodim čovječe na ovaj. Ništa, idem okolo, nema drugi. Idemo okolo vuda. On nas još nije primetio. Evo ga. Tu sam ga vidio. Samo polako, mirkec. Polako, tebra. Vidio, brda. Shit. Evo, ne mogu se popnem gore. Vidite, sranja je, ne može se popne za ovo brdo, what the fuck, brad. Ovo, evo ga. Ajde, ajde. Oh, damn, prosao sam ga, no way, ne mogu da verujem čo što sam prosao. Trči, ajde. Ne mogu da dođe neko sranje, pojede me. Piču vam, piču vam, piču. Tako. Koliko imamo metkova? Još dva. Čekaj, prvo potegnem ovo sranje gore. Ništa, idemo nazad sad. Nadam se da imamo dovoljno. Ok, imamo 114. Šta možemo sada? Možemo neki upgrade. Ok, čubar, imamo znači 114. Stotka košta ovo. This special suit makes it harder for the dinosaurs to see you. Znači, ovo je kamuflaža, kao što vidite. To bi treba uzeti. Onda mogu da im se primaknem bliže, znate. Tako da, to ćemo da uzmemo. A ovo je za scent. Znači, ovo da me ovaj tip ne može da me cover scent, da me ovaj tip ne može primirisati. Ništa, uzet ćemo. Šta je ovo? To mi ne treba. Ovo double ammo, to ćemo kasnije. Ništa, uzet ćemo ovo. Ništa, imamo back. Da vidimo što imamo još, da li možemo... E vidite, možemo sad i ovdje da idemo. Uuu, ovdje izgleda T-Rex ima čoveč, ovo će biti zanimljivo, da vidimo klik. Uuu, shit, T-Rex, brate, ej! Pogledajte njemu, znači, sight, vidi dobro, poprilično dobro vidi, scent, dobro. Hearing, isto mu je okej. Ne, to je ovo. Fuck, šta ja gledam. Njemu sve čoveče puno, I'm fucked. Najbolj sam kad igram, budem igra ovo, ne vezi. Znači, ću prvi moj gasmo klipčić ovdje, next. Epizod će da bude ovo. Yes. Ja mislim da možemo. Ne, ne možemo. Da, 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 ovo, izvinite. Da, da, ovo smo igrali sad Great Forest. Sad ovo, treba će nam 9000 ovija score. Znači, da, to je to. Ništa ću vrmoj, to je to za ovaj klipčić. Kao što vidite, nabavio Mirkec X-Bow, nabavio kamuflažu, nabavio nešto malo poena, ali sad sam potrošio. Tako, treba će mi još poena za... Šte ćeš tamo? Da.
Da, znači, da, to ćemo trebati za kasnije. Znači, ovo je sljedeća, ovaj, kako bih rekao, mapa. New level. I da, to je to. To je to za ovaj klipčić. Uvjerojatno sam svirao, ostavite neki lajkić u sljedećeg klipa. Veliki pozdrav!